Ma da, pustiš, ja znam šta je to, ja isto kad sam, da znaš i sebe, vrati. Ja, vidi, ja jednom i po drugi put ne. Zato što znam i sebe kad ja da mi žena, ja kad uđem sa ženom, druže, nemoj da mi se niko... Pa nemoj da mi se miš. Ali to je jače, kapiraš, od nas. Pa i zato ti govori, ja mu zato... Ne može džaba mi pričati. Posle sa kolegom žedi, no? Brate, ja sa decom i sa ženom idem kolima mi putem. Lik me, brate, ono... No, brate, sletim s puta, kapiraš. I ja ispetim na ruču, zustavim ga skroz. Deca vrište, žena moli. Molim te, nema džaba, druže. Da, napolje. Oseti se to, pa naravno. Kaže ću da ti pičke. A? Kaže ću da ti pičke sve, šta da mi kaže? Šta? Šta ko rekao? Ću da ti pičke sve. Kaj dire? Samo kad je prošlo, mislila je na sve, nije mi sam ne vaša. Ana, šta rekla? Ću da ti pičke sve. Što ne, samo kažeš ne dirate i nema razloga. Ma ne to mogu. Misliš na ono kad smo, što smo ti ja pričali? Da, da, mogu. Что это? Где?